I pozdrav ljudi, došli još jedan novi klip. Danas ću igrati bilijard sa Ivanom HD. Ajde predstavi se. Jasno. Idemo, ti nisi nijedan ubacio. Ovdje nema ovoga, a ne znam ovoga. Dobro sam, ja nisam ni gledao. Tako da, ne znam ovo dobro da igram. ja znam. Nije bitno da ti znaš kao što sam rekao. Bitno je. Šta sad? Znači ogađam pa da ide. Samo ne crno. Promaši. Samo promaši. Za malo. Pa promaši, ja kad kažem... Za malo uđi loptu, šta ćeš? Moreći svetinja. Gađat ću ovo. Nisam siguran. Evo, kao što sam rekao. Tako je, sada pisao. Bravo. Bravo. Hvala. Moreći više nije svetinja. Lele, sad ne mogu gađati zbog plave. Ne. Možeš. Da, ako tako pogodiš... Šta? Ja sam prvo. Ja znam si ti loser, mislim loser, ali ovo ti loser baš. Znači ti da. Samo veliki loser, još jedan loser. Au, 4 loptice. Svaka čast. A ne, tako ti toga snimaš. Igre za tebe, ne za mene. Ne. Ne. Ajde. Ne, mene mora poslušati, šta da radim sad? Sad su mi sve loptice skoro na našice. Ovo je promašaj, znam. Bravo, baci si moju. A sad ne znam, nešto mi je plašim se. Ajde. Ne, nisam tu htio sam malo niže. Sad ću promašiti 100%, znao sam. Znao. Ali 100%. Gledaj sad, uvijek ti nešto. Dobro. Imam što da kažem. Šta će gađati, ja baš ne znam. Šta ćeš ti gađati? Šta je bilo? Ajde gađi. Ajde sam. Ti radno, odmah sam ja... Ne. Bravo. Uj. Ajde. Čekaj. Nema šta da gađaš. Klip je uvijek taj po 10 minuta, možda i manje, navedi to. Dobro, zna se, već se zna. Ajde ga isti. Vidi da ne bude ovo. Kraj. Jao. Lele, bravo. Bravo. Sad ću bacim. Lele. Gdje sad kad promašim? Ne. Pobedio si me. Gotovo, nema šta. Pobedio si. Ne! Šta sam radio? Ovo kod šta si ti dobiti? Ne volim ovo da igram. A ja volim. Pokaz... Divač. Ajde. Eto je još bolje. Lele, kako sad da gađam moju loptu? Nije. Ne možeš ništa da reći. Stvari možeš samo malo mozak treba se koristiti za mozak treba i to je to. Nemam veliki fail. Čekaj. Nema ništa. Sad ću tvoju loptu. Neće sad, ja moram postavim dođu. Znam. Gdje da postavim, ne znam njemu. Što si uopšte po meni? Znači. Ajde, sad ubati ako možeš opet. Ako bacim? Ništa. Dobro, a ako ne ubacim? Ništa. Lele, ovo je teško. Bar za mene. Sad ću pogoditi što je. Ne, znam. Znam. Kako blizu bilo. U doberu. Tako blizu, tako daleko. Ovo je pogled. Kao što sam rekao, u ime insektnika ne vara.
E sad može i hoće. Hoće već. Leli, kako ja sad događam, ajde. Da ću Ako udarim, pres. da ja ću što malo. Dobro. Baterija izma 10%. Ne! Čekaj malo. Ajde, Sad si namestio. igraj. Sljedeći put je pogađam 100%, znači. Vidi ti to. O, Hoćeš da je pomerimo se, ne. ali neću sad reći. Pomeri je, slobodno. Iz jednog velikog gaza neću. Ne znam se. To promašaš, šta je god bilo. Ma. Ovo je nešto neće biti. Sad ću ubaciti žutu. Sad da pogodim u žutu, da ne pogodim tamo. Ajde sad. Kako sam pogodio? Ako pogodim ja. Ništa. Kao i uvijek, šta misliš, da te platim. Ako izgubiš? Ništa. Kaj sad nećemo... Lele, ako sam... Čekaj, nisam, ajde ovdje godeći. Te Baš je pravo si stari. Lele! Šta si rekao? Lele. Znači, ipak za mene je pobjeda. I to je prva runda, vidjet ćemo vas u drugoj rundi. I evo nas u drugoj rundi. Vidimo, Lele, ovo je teško, vidimo. Yes. Ajde, viš. Ubaci jednu loptu. Gdje se, sad ću ti pogledati. Znači, ubaciš da jedan put, znam koji. Baci, ovdje. Sve, neka maš. Evo, ovu drugu ću baciti. Ljudi neki osjeći izgubiš. To, javi se za... Sad, dobro, možeš da promašiš. Ja bih promašio. Kako to može? Znači ćemo i roze. To malo teže. Kaži mi. Nemoj da... Tu. Sad ubacim žutu. Ću promašiti 100%. I sad ću izgubiti. I Lele, šta gađam sad? Mogu... Neću pogoditi. Jes. Eto, ubaci crno. Lele, za malo. Jeste. Ajde, kakav je. Bravo. Ubacit smo. Hvala, kažeš. Rekao sam bravo. Hvala, neću prema. Bravo. Idemo. Pum. Ja sam mislio da će promašati. Mislim da... Dobre. Sad se glašam ovu da gađam u crnu. Le! Sad gađi, ja li gađi, ne možeš da pođeš. U stvari što ti je čuš? Šta je bilo? Bravo. Ubacio sam crnu. Baš sam rekao plašam se ga. To. Za ovaj klip zna se ko je pobednik, ali uvek... Ja sam uvek bio i pobednik, ostao. Hvala što ste gledali, doviđenja.